Danas smo na aerodromu Kovin prisustvovali početku vežbe Slovensko bratstvo i danas smo videli u složenim vremenskim uslovima kako tri vojske uspešno realizuju zadatke u protivterorističkoj operaciji. Danas smo ovde mogli da vidimo izvođenje specijalnih desanta, padobranima tipa krilo, helikopterskih desanta. Takođe ovde smo mogli da vidimo desantiranje glavnih snaga za izvođenje protivterorističkih dejstava sa tehnikom i spajanje tehnike i ljudstva i formiranje operativnog rasporeda za realizaciju dalje snaga. Mi ćemo nastaviti realizaciju vežbe Slovenskog bratstva i narednih dana. Sutra ćemo to raditi na poligonu Orašac, gde ćemo realizovati planirana gađanja. Prek sutra u sredu će biti težište i glavni deo vežbe Slovenskog bratstva na poligonu Pasuljanske livade. A ja kao oficir za planiranje ove vežbe, današnji rad ocenjujem visokom ocenom odlično. Vi ste danas mogli ovde da vidite kako tri vojske koje imaju različite jezike, različite uniforme, ali uspešno sarađuju na realizaciji zadataka protiv terorističke borbe. I mi ćemo nastaviti sa realizacijom ove i ovakvih vežba u sklopu međunarodne vojne saradnje, a sve u cilju bezbednosti naše države i mira u